Kapetane, kuda plovite? Nema više ono da vučeš gaće i trk na plažu. U 3 minuta si od sobe do plaže. Pogledaj ovo, jedan šlao, drugi šlao, treći šlao, dete. Žena. Žena je tek posebna priča. Eto, ko ne bi poželeo još dece sa ovakvim mužem? Pa jeste, šta se smiješ, ja sam ozbiljna. Ozbiljno. Evo, nosi šlaufe, nosi naše dete napred. Koliko srpčića ćeš da mi rodiš? 5. Dobar dan i dobrodošli u još jedan video na kanalu The Lazate Journey. Kao što vidite, mi smo stigli na more. I u ovom videu pričat ćemo vam o tome kako izgleda biti na letovanju sa 10-mesečnom bebom. Uskoro 11-mesečnom. Inače, ovo je Gišino prvo letovanje. Tako je, ovo je naše prvo zajedničko letovanje i ostanite do kraja videa da vidite kako smo se proveli. Došli smo u Tursku, u antalijski deo Turske, na Sredozemno more, u mesto Side. Izbor za naše letovanje pao je na hotel Terrace Beach, koji se nalazi na samoj plaži. Jedan dečko prvi put u svom životu ulazi u more. Georgije, da li si uzbuđen? Georgije, da li si uzbuđen? Da! Ko je to uzbuđen? Plaža je velika, široka, peščana, ulazak u more je postepen i plićak je veoma dugačak, što je sjajno ako putujete sa malom decom ili kao mi sa bebom. Organizaciju letovanja smo prepustili agenciji Fibula, koja jedina ima ovaj hotel u ponudi, a ostavit ćemo i link u opisu videa da pogledate njihovu široku ponudu hotela, ukoliko i vi želite na letovanje u Tursku. To se kupa! Ko voli se? Ko se smije? Plivač moj! Na more smo krenuli neplanirano, pa smo sve šlaufe i prsluke kupili tamo, a posvetit ćemo jedan video o šlaufima koje smo koristili i dati iskreno mišljenje o tome. Ne. Ovako okačite da se suši. Da vidimo gde su Ana i Georgije. Jel uživaš, sine? Gde si, lepi moj dečko? Ko to uživa? Georgije je preživao talas u plićaku i sada uživa. Georgije! Georgije! Kako je lepo! Kako je lepo! Dođi! Sad možeš sam u vodu, ne trebamo ti mi.
Šta može da radi nego da siki i da uživa. Bravo, Miko. Plus, plus, plus. Wow. Wow. Malo ćemo da se kupamo. Ćao. Usluga u hotelu je all inclusive, pa smo i na plaži imali besplatno piće, užine, a i razne aktivnosti tokom dana. Naša omiljena aktivnost bila je dremka na plaži. Ana i ja smo se smenjivali svakoga dana, a ne zna se ko je u tome više uživao. Joj, živote leplisi. Georgije se umorio. Uspavljivanje na plaži. Ja ga samo razbudim, Predraga lepo uspao. Popodnevnu dramku. Večernje je moje. Giša Pajki, a tata će na odbojku da izgine opet ko juče. Aktivnosti u kojima smo samo Ana i ja učestvovali, izdvojio bih odbojku na pesku, waterpolo, boćanje, zumba dance, aquabik, jogu i verovatno sam nešto zaboravio. Naravno nismo igrali u isto vreme, već smo se Ana i ja smenjivali, a Giša je uživao da nas gleda. Wow, nisu ovo očekivali. To mlada nada, nekadašnja mlada nada smederevske odbojke sada svoj talenat troši u Antaliji. Entuzijastični Predrag prilazi mestu gde se odigrava zumba. Pumpaj, mama! Pumpaj! Sad ovde? Georgij uznemirava ljude na plaži. Gišina omiljena aktivnost je bila igranje u pesku, a od rekvizita imali smo samo jednu koficu sa par lopatica, međutim i to mu je bilo dovoljno jer je u fazi kad ne razlikuje igračku od ćupa u koji se baca smeće. Obožava pesak, jedino smo morali stalno da budemo na oprezu jer sve što uzme u ruke voli da stavi i u usta. Georgije, odakle ti taj pesak na obrazu? Bravo, sine, bravo. Tako. Bajlar Miko! Džuskaj. Bravo. Ustao si sam. Idemo na ručak. Malo pre su nas vratili jer smo otišli bez odeće. Mislim, samo u kupaćem kostimu. Georgije užina i uživa. Malo bananice. Kao što sam već rekao, u hotelu smo imali all inclusive uslugu i pored pića bilo je hrane u izobilju. I baš smo dobro jeli tih dana. Ako se po nečemu letovanje sa i bez bebe razlikuje, to je onda restoran. Ranije uđeš, sedneš, jedeš i odlaziš. Sada nosiš, hraniš, animiraš. Paziš da ne uzme nož, da ne baci tanjir, da ne stavi nešto u usta.
ta se ne zadari. 100 stvari. Međutim, iako zvuči haotično, uspevali smo da uživamo i tokom obroka, iako nije uvek sve išlo tako glatko. Djetetu dajemo da jede sa stola zato što sve tanjire pobaca. Ali evo šta on voli, etikete, deklaracije, pogledao. Sa sve piletinom u usnima. Evo kako izgleda doručak sa bebom. Tanjir vam stoji pun. Sve drugo mu je zanimljivo osim ja. Baba 吃桃子，你说吃不吃？ jutro. Malo pre sam ja bila sa Gišom dok je Predrag jeo, sada je Predrag sa Gišom dok ja jedem i malo pre je Giša ustao opet sam. Novi šef kuhinje. Što se tiče aktivnosti na bazenu, uglavnom su to bile neke igre ili su se ljudi spuštali niz tobogan, postoje vaterpolo, akvaerobik. Mi smo probali vaterpolo i akvaerobik, spuštali smo se malo niz tobogan. Giši mislim da se možda čak i više svideo bazen zato što nema talasa i voda nije bila slana. Mislim da mu je to omogućilo da bude opušteniji u bazenu, nije mu smetalo kad ga voda prska po licu i slično. Ko to pliva, ko to pliva. Pao Giša. Kasnije smo tek otkrili da ima i dečiji bazen u sklopu hotela, te smo Gišu tamo odveli posljednji dan i čini mi se da mu se svidjelo. Iz ove perspektive možda ga čak i ne bismo vodili u taj dečiji bazen, možda bismo ostali samo na bazenu za odrasle, zato što je još mali, a bazen za decu nam se nekako uvijek čini nedovoljno čist, kao malo je vode, puno je dece. Djetite to popeo, manžupe! Manžupe! Djetite popeo! Late ga. Bravo, Gišo! Legi, Giša? Čekaj.
Mama je otišla da igra... da igra vaterpolo! Švabe nisu svesne šta će da ih se nađe. Tata čuva dete i živce. Dovoljno živaca je pogubio na odbojci. A few moments later. I tata postiže pogoda. Bravo! Kako tata brani. Mama je morala da izađe zato što... Ja. Što bi rekao Predrag, how many chances do you need? Idemo da vidimo šta radi mama. Lauter, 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 lauter. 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 Čekaj bre, nešto se izvlačilo malo pre ovde, šta mi fali nešto. Ok, idem dalje. Možda ste sumnjali da će ovo prijateljstvo da se ostvari, ali Georgije nije sumnjao. Stiže do zeke. Sve što ste stavili u ćošak jer vam ne treba, Georgije će naći. Ili zato što nije ispravno ili šta god. Georgije će to naći. Šta se desilo, Miko? Jedan smo razbili. Koliko ti se sviđa hvala. Konačno mogu neki sise da mu tretiramo. A da se niko ne žali. Posle večere smo išli pravo u sobu da se mazimo i spremamo za spavanje, mada smo par puta ostali da vidimo kako izgleda mini disko. Georgije je još uvek mali da u tome učestvuje, ali mu je bilo jako zanimljivo da gleda i da se pentra po tribini. Bravo, Gišo, bravo. Išli smo do antičkog grada Sidea. Ovo je Georgijeva prva vožnja autobusom, verovali ili ne? China corner. Chinese Georgije. To je bilo u mraku, nije bilo ni ovo je sve restaurirano, vidiš da je popravljeno, nije bilo ovako. Kad sam bio prvi put, samo je taj Apolonov hram bio očuvan i moguće da se slikaš. To sve ostalo je bilo u šelju. Prošetali centrom, uživali u atmosferi, probali tradicionalni turski sladoled, a Giša je prvi put probao kokos. Naravno, morali smo da svratimo i u radnju, da uzmemo ratluk i po neki suvenir. Da. Ja. Ćao. Sklep. Ljubavić. O to uživac. Georgiju se ne sviđa pogled iz kolica,
pa mora kod tate u ruke. A tata je oduševljen kako je sve ovo lepo sređeno i prisjeća se svojih prvih dolazaka ovde. I kako je sve bilo neobeleženo u ruševinama, ali su zato za ovih nekoliko godina sve lepo restaurirali i super je sad jedno turističko mesto da može da se vidi kako je Side, kako je Side nekad bio antički grad. Sviđa mi se što nisu posekli ovo drveće da bi napravili restoran. Evo je kapija za ulazak u grad. Koliko ljudi tamo. Neko smeta? Koliko je ovo dobro, čoveče, što su napravili. Tu je apoteka, ali ispod su ostaci antičkog grada. I mi možemo da hodamo po ovom zastakljenom delu i da gledamo ostatke istorije. Za to vreme Georgije tamo juri mačke, šarmira Turke, mama ga juri. Da vaš. Georgije oduševljen. Kad on ne traži da dođe kod mene, znači da mu se baš svi. Sve sije, sine. Čim neće kod mame, znači da je sve u redu. Tako je. Hallo, Ice Cream, Magic Show. Hallo, hallo. Dzień dobry. Proszę woda, czary mary. Dobra, dawaj, widzę. Ice Cream. Paka, paka. Merhaba. Kao vodu. Bravo! Lepo! Ovde nema šta nema. Ima čak i Natural Viagra, Ladies Nightmare. Zanimljivo. Kolicima vozimo majmun. Aha. Voli beton. Mi se trudimo da voli zemlju, ali on voli beton. Neto, Georgije. Tako smo se lepo prošetali, ali da vidite vi zalazak.
Ludnica je. Bravo! Bravo! Kako lepe lampe. Jazz. Može ne. Znači ne. Sad se krećemo ka Apolonovom hramu. Idemo da vidimo kako izgleda. Volim te. Sve ljubitelje kuca, ovdje ima i kuca. Ajde. Ti lijepa kuća. Ćao ti. Moja beba. Jedna dobrica. Devi! Imamo društvo. Dođi! Kuća! Poznaš moju bebu. I ona hoće tebe. Evo ga beba. Svidio se Gišin majmun. Ja? Ne se sviđa tvoj mamun, sine. Ne, ona ga ne vidi u vremenu prosto. Koliko je lepa kuća. Praslatka si. Hvala ti puno. Ćao! Nije u prodavnicu. Ovo treba Predragu, pošto Predrag ne pamti snove. Da mu kupimo jedan dream catcher. Dream catcher. Jedan hvatač snova. Što ti uzme žena jedan hvatač snova? Da vidimo da li radi. Koliko si ti lep čovječe, ja mogu da se naš. sanjam na jagodu. Ja. Pogledajte vi mog muža koliko je predivan. Najlepši čovjek na svijetu. A i nema tog hvatača snova koji može da uhvati san kad me žena probudi u 5 ujutru. Potraže! Odi ga da piški. Nema tog hvatača sna. Koji to može da je. Puno ovih restorana. Svi u prirodi, kao nisu sekli drveći. Kako kaže Predrag, baš dobro izgleda, kao da su u nekoj džungli. Söyledim zaten. Sonradan gerek yok. Predrag kupuje Turkish Delight, ja gledam da dete ne pojede ovu loptu, valjda neće. I naravno degustira turski čaj. I kaže Predrag da je napravio posao ljudima, evo on kad je ušao nije bilo ljudi, sad puno. Tako da ljudi zovite nas u vaše radnje. Vozimo se, voziće.
Neće ti kod mame, hoću sam na siku. To se svi misli. Prednosti i mane odlaska u antički grad ili na letovanje sa bebom je da u nekom trenutku beba postane nepodnošljiva. Gde je sve Giša Siki? Ispred Apolonovog hrama je. Hvala. Thank you. To bi bilo to. Sad kad su se slegli utisci dobrano posle letovanja, šta ti misliš? Da li je letovanje sa detetom, to je sa bebom u ovom slučaju, dobra stvar ili ipak si mišljenja da je bolje kad se letuje u dvoje? Pa moj utisak je da nam je ovo bio jedan od boljih poteza ovog leta. Što smo otišli na more sa Georgijem. Nekako smo se odmorili, uživali, povezali, napunili baterije za sve ono što nas je čekalo kasnije. Šta ti misliš? Pa skroz se slažem s tobom. Često čujem ljude koji pričaju kao ma kakvi letovanje s detetom, to ništa ne možeš da uradiš, ali nisam stekla utisak da nam je nešto falilo ili da smo nešto hteli, a da nismo mogli. Mislim da je tome doprinela naša dobra komunikacija i Giša koji stvarno prati naš stil života. Mi sve što radimo u Kini radili smo i u Srbiji pa i u Turskoj i onda nismo nešto iskakali previše iz onog na što je on navikao. Da, moram da primetim da je baš dobro spavao u Turskoj. Da. Verovatno zato što je bio aktivan preko celog dana i onda je odlazio na spavanje rano, super je spavao, rano se budio, tako da mi se to jako dopalo. Da, mislim da je to zato što je bio napolju ceo dan izložen suncu, onda kako sunce zađe, tako je on već krene onako da kenka. Ali da, stvarno mnogo dobro je spavao. Mislim što se mene tiče, zaključak je da treba da živimo na moru, samo treba još da te ubedim. Nego, znaš šta bismo mi mogli da probamo? Pošto ajde sad kao svako ko ima mogućnosti, mi savjetujemo da ide na ovakva letovanja sa bebom, što se nas tiče nema greške, ali možda bi trebalo da probamo neko letovanje ili zimovanje, što da ne, onako malo klasični paradajz turizam. Ili polupansion ili noćenje sa doručkom, a za ostalo da se snalazimo. Pa da vidimo onda da ćemo da kažemo isto je sa detetom, ne? Ili ne. Challenge accepted. Ocena za ovo letovanje moja 10 od 10. Moja isto, 10 od 10. Baš po našoj meri. A kako se vama čini naše letovanje? Pišite nam u komentarima.